volume. Ovi skateri boj volim. Daj mi malo hajpa iz muziku. Aj, bote, bote, ajde. Dokle god čujem sebe, nije dovoljno glasno. Sad, bote, ajde, bote. Evo ga, ide, bote. Evo ga, bote! Ide, ide, vrti se, vrti se, vrti se. E, taj trik moram da ti uska, aj, moram. Hop, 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 hop. So hold it back. In. To je, bre, taj kajpić, bre, to bi treba, bre, ta buka. Za zagrevanje vide neke dame, ne znam zašto je krenuo da uzim neke tri krastere tamo. Pa nadam se da nismo podelili na muške zemlje. Yeah! Zameri spajo, brate naš. Idemo live.
blat. Ako ste bodili kafe džopnicu, vanite ovamo do šekara, čisto pored, ja? Brate! Okej! Okay. Ma da, okej, okay, vrh! Za milion godina, Bože, kako si, da li se... Thank you.
8 sati, na Bini sam za kraju po sati, pa u pola 9 prekomo sa prvim. Kvalifikacijom delom. Imamo, malo smo odužili. Sajko. Ajde, koji prvi? Niša Bojkoviću, Marko, pokido si jako, i Jarko, kako čas, dobri majdovi, evo dobio si utešu nagradu, kao najgori skater, izvoli, lepa. Kako čas, dajmo aplauz. Evo ga, tu je Marko Bursać, iznenadio sa blantovima, flipovima, šta već, ne znam ja šta je uradio, svaka čast, i za tebe utešna nagrada, kao najgori skater. Evo, daska. Imamo jedan komplet skate dar Evropske zajednice, da ne kaže Evropske unije, a to ćemo dodelimo najmlađem skateru, Blatu. Gde si, Blate? Dođi, Blat! Evo ga, Blat moj! Ej, ljudi, to nije dovoljno glasan aplauz za ovog velikog čovjeka ovde. Gde je Vlad? Yes. Čekaj, ja pozdrav jedan naš, ajde, Vlad, pozdrav, kreni se gledam, alo. Drugo levo. Što, Vlad mi je pokazao da ima srce skatersko, da će se ga pokida u narednim vekovima. Ajde za tebe skate, izvoli. Evo, Vlad, alo, kreni se, alo. Ponosno je otac, majka, sestra. Ode, vidimo se, čao. To, završili smo danas sa takmičenjem. Gasimo sve. Hvala svima koji su posjetili takmičenje Mini Rampi. Mislim, prvo takmičenje Mini Rampi. Imalo je takmičenje? Prvo Srbi ikada. Bilo Mini Rampi takmičenje? Ništa, to je to. Da, bila, to je, ovo je baš pro, takmiče pro nivo, tako da, hvala na pažnji svima što ste bili ponašali kao carevi, to je to, prijatno, doviđenja, vidimo se do godine. Yeah.